krupno molim vas kameru na Kseniju. Ksenija, u kameru pročitaj mi dve strofe, onako sad si u školi, izašla si na binu, treba da izrecituješ parče teksta od Mimi. Ali u kameru ovu, u kameru, u kameru. Znala sam da je moje. Ima mnogo še. Znaš da volim samo keš. Mene loži samo keš. Samo, samo, samo keš. Samo, samo, samo BG, Berlin ili Beč. BF od je samo keš i da više... Mora sve do slovca. I da više nisam čula reč ako ne donosi keš. Ali treba da nastavim. Dovoljno, ovo je bilo sjajno. Izvanredno. Izvanredno.